I pozdrav svima i dobrodošli u novi video, leto, najgori period generalno za tech jer nema skoro ničega. Međutim, desit će se lansiranje dva bitna telefona realno u naredna dva meseca, a prvi koji nam stiže je naravno Fold koji stiže 10. jula, dakle Samsung Galaxy Fold. Novi modeli, ne očekuje se neko čudo, ja se nadam da će biti tu nekih iznenađenja jer ako bude samo AI, realno onda ništa nismo dobili. Sponzor današnjeg videa je dobro poznati SCD Key website na kome možete kupiti Windows ključeve jako povoljno. Potrebno je samo da potražite verziju Windowsa koja vas zanima. Ja ću Windows 10, kliknite na Buy, zatim unesete kupon kod SKBK kako biste ostvarili dodatni popust. Nakon svake kupovine ostvarujete i bonus poene koje možete koristiti za još veći popust. Nakon ovoga možete tokom instalacije uneti kod kako biste aktivirali Windows ili ga možete aktivirati kroz operativni sistem. Ono što je drugo najavljeno je Google Pixel 9, to je možda interesantnije jer opet više ljudi i dalje gleda ove standardne telefone, tako da se očekuje Pixel 9, Pixel 9 Pro i bilo je možda nekih najava da će biti neki Pro XL još veći, ali to su samo najave, to ne znamo ništa sigurno. Ono što znamo je da će biti novi dizajn i da će biti predstavljeni 13. augusta. Dakle, u julu jedan telefon, augusta još jedan telefon, a onda verovatno najveći telefon stiže u septembru, a to je novi iPhone. Tako da sprema se sve za nadolazeću sezonu, a ono što treba očekivati od Google jeste taj novi dizajn. Ja nisam za ovaj dizajn, zašto? Zato što previše liči na iPhone, ne sviđa mi se kad telefoni previše liče jedni na druge. Ono što volim kod Pixela, uvijek kad vidite Pixel znate da je Pixel. Bili su onako specifični sa dizajnom i to je dobro, znači odskačete od drugih, imate nešto svoje, nije lako imati specifičan dizajn kad je svaki telefon manje više isti, ono napred je ekran, tu nemate nešto posebno da radite i nazad morate nešto da smislite, naravno i sa ivicama, da to ipak bude malo posebno. I bio je relativno poseban Pixel, međutim evo stavit će sad ove ravne ivice sa strane koji kod iPhona i to je sad uradio manje više i Samsung i sad ono sve isto, pa eto, ko voli njemu, super. Ono što se očekuje, naravno, novi procesor i sve novo. I ono što bih ja voleo da vidim, jeste unapređena kamera još. I to ne samo što Google radi svoju magiju softverom i naravno da ne bude ceo update samo evo vam par AI funkcija i kao wow, to je novo. Volim da vidim da imamo bolji hardware i onda taj bolji softver da iskoristi taj bolji hardware i onda zaista dobijete novi telefon. A ne da uzmete manje više isti hardware i onda dodate softverske mogućnosti, što je njima naravno najprofitabilnije. Voleo bih da vidim malo više od novog hardvera i očekujem to jer opet Google sad pravi svoje čipove, to je onako dosta zanimljivo, kao recimo Apple što pravi svoje. I s te strane tu svašta može da uradi Google, tako da nadam se da će ovaj telefon biti zanimljiv i da će biti zaista hardverskih unapređenja što se tiče kamere, procesora i tih nekih stvari. Zaista je bilo dobro da Google napravi jedan iskorak jer sećate se koliko Google Pixel kamere, koliko su bile dominantne zadnjih par godina, nije baš to toliko i bilo bi dobro za njih da se ponovo jednostavno tu postave kao neki lideri i senke. Sa druge strane, Apple, spominjao sam ovo, ali sada je već to zvanično, dakle garancija se skraćuje. E sad, nije skraćivanje vremenskog perioda garancije, nego šta garancija pokriva. Prva stvar, ako vam ponopadne telefon i pukne ekran, to vam standardna garancija ne pokriva, to vam pokriva Apple Care Plus, koji naravno doplaćujete. E sad, poenta je da ova obična garancija je pokrivala ako, na primjer, ono, koristite, ne znam, telefon i ekran pukne sam od sebe ili se pojave obično one pukotine koje izgledaju kao vlas kose, onako tanke, tanke, ali se i dalje vide i iz tog razloga, na primjer, Apple bi vam zamenio ekran ili nekada čak vam daju potpuno nov uređaj. I to sada više, nažalost, ne važi. Dakle, ako želite zaštitu za ekran, morat ćete da uzmete Apple Care Plus, odnosno da doplatite za to. E sada, dobra stvar je što ovo ne važi za sve, odnosno važi samo za iPhone. Ako vam se ovako nešto desi na iPadu ili recimo na MacBooku, onda je to okej i dalje ćete biti zaštićeni standardnom garancijom. Tako da
I dobro i loše, uglavnom loše, jer ovo je sve bilo zaštićeno, a više nije, malo su skratili. Windows 10, pozdrav za sve korisnike i Zero Patch vam dolazi u spas. U suštini, Microsoft, kao što smo pričali ranije, prestaje podršku za Windows 10. Windows 11 je glavni, svi žele da, to jest oni žele da svi pređete na Windows 11 i onda, naravno, uskraćuju ove stare sisteme za jako, jako bitne update-e, a pre svega najbitniji update-i su oni vezani za sigurnost. Toga više neće biti, ali Zero Patch će nastavljati da izbacuje, znači preko njih ćete moći da update-ujete vaš Windows 10 još neko vreme, pošto oni imaju metodu gde mogu to da rade, da samo ubace tako te male update-e vezane za kod negde tu i tamo. Dakle, ono što je najbitnije da ne dođe do nekog exploita. Tako da s te strane dobro je ono, ako baš morate da ostanete na Windowsu 10, bit će ipak nekog rešenja da ostanete koliko toliko bezbedni. I na kraju Nintendo Switch 2. Nintendo Switch koji je ono razvalio sa prodajom, apsolutno. Klinci ga imaju na sve strane, a i generalno popularan je čak i kod nekog dela starije publike. Ja imam Switch i to onaj OLED i super je stvarčica, realno. Međutim, retko ga igram u zadnje vreme jer nije da nešto novo mi je bitna grafika, ali jednostavno previše neke igre izgledaju zastarelo i nekada čak i mutno kada ne može da isprati hardware. Jednostavno, to je stari Tegra čip u njemu, zaista praistorijski čip. I opet neverovatno je da je ovoliko dugo trajao, da ovoliko igara je pušteno i da su uspjeli Witcher 3 da puste na tome. Znači, zaista jeste tehnološko dostignuće, ali vreme je za novo. Dakle, zaista se vidi da zaostaje igre koje prave, znači bilo koja igra koja nije za Switch, apsolutno je mučenje. Developeri poskidaju sve moguće stvari, ono izgleda prilično užasno, ali nekako uspevaju, čak su uspeli i Hogwarts Legacy, koja je ono velika igra da stave, a vi kad uporedite, to izgleda kao igra od pre 10 godina kad igrate na Switchu i nova igra kad igrate na bilo kom drugom hardwareu. Tako da konačno stiže. Sad, šta je poenta? Poenta je da će izgleda uspeti da proizvedu dovoljno komada da ne bude kao ono, se sećate na kad je krenuo pandemijica i sve ostalo i nije moglo da se nabavi PlayStation, ništa niste mogli da nabavite jer oni nisu napravili dovoljno količina, svi su tada to želeli, pa onda skalperi uzmu pa vam prodaju za 100, 200, 500 evra više itd. E sada Nintendo će pokušati sa tim da se izbori na taj način što će jednostavno proizvesti dovoljno komada i da će jednostavno biti dovoljno za sve i neće biti potrebe da sad jurite skalpere i da tražite od nekog drugog da kupite jer u zvaničnoj prodaji nema. Tako da to je dobra stvar i čekamo da vidimo, ja iskreno jedva čekam da vidim šta je Nintendo uradio, to dugo je to, nismo imali neku novu konzolicu, a mislim da Nintendo ovde može da uradi dobru stvar. Samo se nadam da će se dovoljno potruditi sa hardverom, da bude dovoljno dobar. Naravno, ne mogu oni baš u tom sistemu, toko maloj konzoli da naprave sad neko čudo, ali vidimo šta sve je uradio Steam Deck i mnogi ovi drugi, tako da nadam se da će biti na tim nekim nivoima te neke konkurencije i da će onda igre biti dosta, dosta bolje i grafički konačno ipak malo modernije. Tako da, eto drugari, to vam je to. Ostavite like, pišite komentar i vidimo se u sledećem klipu.